Na jednoj strani tek pristigli, novoformirani domaći odred izviđača Branko Krsmanović polako se priprema za četvorodnevno taborovanje na Grzi. A na drugom kraju Velike Poljane, posle 12-odnevnog taborovanja, skoro potpuno spremni za povratak kući, iskusni izviđači iz bečejskog odreda Ivo Lola Ribar. Grza je na isto mesto okupila dva teritorijalno udaljena izviđačka odreda. Prvi, ovi domaći, iskoristili su prednost blizine planinarskog doma Đorđe Živković za skladištenje namirnica i održavanje lične higijene, dok su ovi drugi, iskusniji i brojniji, dane proveli pod otvorenim nebom. Ljubav i poštovanje prema prirodi im je zajedničko. Akcija obuhvata jedan kratak vodni tečaj, gde će neki novi članovi da se upoznaju sa našim aktivnostima, sa prirodom, sa nekom šetnjom, sa nekim bogatstvima naše Grze koje nam pruža. Oni imaju svaki dan izviđačke discipline u formatu takmičenja, radionice, edukativni program preko projektora, ručni rad. Zatim drugi deo programa su polaganja, znači veštarstva, veštine, letove, zvezde. To je ovaj polaganje i izazov za svakoga. Ovde upoznajemo recimo okolinu, upoznajemo se sa prirodom, sa zakonima prirode. A sledeće druženje, recimo, što je isto prisutno, isto deo programa, i kulturni zabavni program i biti zajedno 10 dana. Posle devetogodišnjeg prekida u radu izviđački odred Branko Krsmanović reosnovan je u maju prošle godine, te su tako njihov tabor činili novi izviđači, uzrasta od 7 do 12 godina, o kojima su brinuli starešina, načelnik odreda i pomoćnik, koji su ih učili veštinama neophodnim za život sa prirodom. Naučit će rad sa busolom, naučit će rad sa kartama, naučit će morze u azbuku, signalizaciju. Hranu spremamo sami, čak se i oni trude da spremaju sa nama. Nažalost, prostor im je ograničen, koliko je veliki logor, toliko smeju da izađu. Nije nikakav problem, deca su dobra, tako da nije problem raditi s njima. Za odred izviđača Ivo Lola Ribar iz Bečeja, ovo desetodnevno letnje taborovanje, koje je posle 3 godine ponovo održano na Grzi, je najveća aktivnost u toku godine koje prethode višemesečne pripreme, od pronalaženja i obilaženja terena, preko izrade programa pa do dvodnevnog podizanja tabora za desetodnevni boravak u prirodi. Grza je jako lep i strašno ovaj zdrav teren. Međutim, jako i težak teren. Ako ovde dolazi do kiše, do padavina, do oluje, do vetrova, to može biti jako opasno, gledano na ovakve tabore, kao što smo i juče ujutro imali tako nešto. Meni je u Srbiji je među najomiljenim terenima, zato što ima mnogo hlada, okruženo je visokim vrhovima, znači nije na ravnici. Pored toga dosta i vlažan teren, a i što se tiče zdravstvene situacije, znači odgovara, zato što ima tu ljudi, stari ljudi koji su sa nama krenuli, koji pumpu i lekove uopšte nisu uzimali ovog 10 dana. Plan paraćinskog odreda je taborovanje na Srebrnom jezeru, malo dalje od kuće, dok će se bečejski izviđači približiti kući i već početkom avgusta otići na 7-dnevno taborovanje kraj Tise, u blizini voćnjaka Pik Bečej.